Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu recenziju na kanalu Moto Dnevnik. Hvala vam što pratite kanal, hvala za svu podršku i da vidimo šta to imamo danas na testu. Danas je mlađi brat ili ogoljeni brat od Suzukija GSX-8R koji smo vozili pre neki, ja mislim, mjesec i po dva. Sad je tu na testu GSX-8S verzije koja je, da kažemo, malo oklopljena i prilično jeftinija, 8690, ona je oko 9700, čini mi se. Da vidimo da li se isto vozi, hoću tu ga uporedim sa tim motorom, vozim se već dan dva s njim, pa hoću da vam podelim utiske iz vožnji. Ono što mislim isto kao i na tom agregatu, agregat od 776 kubika, ja mislim da parallel twin sa crossplane radilicom, u principu dosta sličan možda i nekim konkurentnim modelima, s tim što je zbog ovih euro normi prilično utišan. Ovaj agregat razvija 83 konjske snage i 78 Nm obrtnog momenta i u principu trebalo bi da se malo jače vrti nego MT-07, ali težine mu je neki 202 kg, tako da vidjet ćemo kako to u praksi izgleda. Gume standard za sve ove vrste modela, s tim što dolazi isto kao 8R model sa Dunlop gumama. Vidjet ćemo kako se one ponašaju. Napred se zaustavlja pomoću dva velika diska i kočini aparat brenda Nissin. Naravno dolazi standardno sa ABS-om. Ono što sam primijetio odmah, ali testirat ću u vožnji, da nisu nešto, da kažem, najsjajnije kočnice, ok su, ali ništa, mislim, specijalno, rekao bih. Dovoljno ok, ali obzirom da je ovaj motor prilično jak, voleo bi da ima malo bolje kočnice. To je neki prvi utisak, ali ajde, vozit ćemo ga još. Ok, prenosi na lanac, šestostepeni menjač i dolazi fabrički sa quick shifterom. Testirat ćemo to u vožnji kako se ponaša. Napred su teleskopi koji su obrnuto postavljeni, to je upside down, i u principu vešanje bih rekao da radi odlično posao. Od brenda Kayaba je napred i nazad je 130 mm hoda, pozadi jedan amortizer i koliko vidim nema preload da se na primjer nešto lako podesi, nego bukvalno morate, da kažem, sa ključem da podešavate. Visina sedišta je 810 mm, ja sam danas u šorcu, zapalio sam se, izvinite, čisto da vam pokažem kako ja sa 181 izgledam na njemu. Ovdje sam čak malo nizbrdo, položaj sjedenja onako, da kažem, opušten, ali opet blago nagnut kad napred. I rekao bih da mi motor nije mali, mislim, sa strane mi je možda delovo mali, ne znam, eto, vi procenite, nekako ima ovaj kao osica neku masku. I ono što mi je zanimljivo od naprijed kad se gleda bukvalno sa ove strane, dosta me podsjeća na MT-07. Ono što definitivno ima je elektronski gas ili ti ride by wire sistem, mod ove vožnje i kontrolu trakcije. To su te neke, da kažem, safety funkcije. Ono što nema LED osvetljenje, to jest ima obične žmigavce na sjelicu, LED stop, napred LED osvetljenje. Uveče testirao sam, radi ok, nije sad nešto, ni na jednom nakedu nije svetlo odlično, tako da nemojte očekivati ni na ovom modelu da bude nešto specijalno. No, dosta priče, idemo se voziti. E pa ljudi, GSX-8S, idemo da ga provozamo kroz tvrđavu Petrovaradinsku, Novosadsku i kroz grad, pa se malo da idemo ka Beogradu, autoput itd. U principu komande, rezervoar 14 litara, ako se ne varam, čini mi se. Kontakt se tu daje, malo na čudno mjesto je brava, tačno kod ekrana, što ne znam koliko je ok. S desne strane kickstart, stisnete jednom dugme, on se sam pokrene, sva 4, ride by wire gas, kočnica s lijeve strane, ovdje imate da menjate ove stvari dole na ekranu, trip 1, trip 2, koliko do pumpe itd. Meni je ovo koliko do pumpe najkorisnije. Kad stisnete jednom dugme, možete da smanjujete traction control od 0, to je iz isključene do 3. Imate 3 moda vožnje, A, B i C. A je najagresivniji, B je neki normalan i C je, da kažem, možda kao neki rain. Kontrola za žmigavce, sirena, kratko, dugo, klasično, kvačilo. To je to. Idemo, mi se vratimo suprotnim putem zato što mi je lepše ovamo. Nadam se da nećemo napraviti neki problem nikome. Ali super što možemo odmah da ga testiramo i po kaldrmi. Da vidimo koliko je udoban. Odziv na gas je skroz super. Sviđa mi se. Nema nekih trzaja. Osim naravno ako želite da imate trzaje. Trenutno smo u B režimu. Možda bi mogli prvo C da probamo. Bukvalno kad promeniš, odmah ti se promeni
i taj osjećaj gasa na prvu osjetiš. Vešanje preko ove kaldrme, iskreno, skroz cool. U principu da, preko kaldrme, ovo vešanje za sad u kombinaciji sa sedištem radi ok posao. Kočnice, iako sam ih zategao na 1, da mi budu najoštrije, mi i dalje nisu, čini mi se, dovoljno jake, bukvalno moram malo jače da istisnem, ali u neku ruku super je za možda početnike, ali u drugu ruku za početnike ovaj motor ima dosta snage, tako da malo je kompromis, ali opet ima i elektronike, što da kažem može da znači. Ekran mi se sviđa, evo sad direktno bije sunce u njega, pregledanje. Jedino mi se ne sviđa što je ključ ovdje, bolje da je tu realno. Ovako mi je bukvalno tu na sred ekrana. Što se tiče grejanja, pa dobro, sad onako, mislim, preko rukavica osjetim da greje, ali danas je prilično toplo. Ono koliko sam ja video ne prikazuje na motoru koja je temperatura na polju, ali mislim da ima jedno 34 stepena sigurno. Onda je u neku ruku ok što je toplo. Retrovizori su klasični nekako. Preglednost bih rekao da je ok, ali opet dosta kači remena. Može da se našteluje, menjač, kvačilo. Kvačilo je, nije ni najmekše, nije ni najtvrđe, ali radi posao, ok. Evo sad vam malo rupica ima, ali rekao bih da je i ovdje solidno utoban preko ove kaldrme. Vibracije vidit ćemo posle, za sad pri niskim obrtajima ih nema. I kao što sam rekao, menjač radi skroz ok, a ima i quick shifter i bliper, tako da testirat ćemo i quick shifter i bliper kako rade. Žmigavci, sviđa mi se što ovaj klasično dugme imaju za klik. Ajmo. Dobro, u C-ovom modu nekako najlinearnije ubrzava. Znači možeš da daš gas bez da te iznenadi nešto strašno. Tako da to je sve ok. Idemo sad ovdje opet preko kaldrme, samo da vidimo, ne znam baš Novi Sad ko ima ovdje prednost. Pali se traction control. I ovo je C mod. Dobro, u C mod, bukvalno ono, stiskaš ga, nemam pojma. Idemo desno, ne znam nigdje me vodi ovaj put ovdje desno. I u traction control na 3, dobro, ovdje je baš klizavo. Kad odvrneš gaz, baš se pali traction control. Da vratimo u B mod. Hoćemo desno, levo, ajmo desno, nemam pojma. Ne znam Novi Sad, tako da ljudi ne zamerite. Par puta sam dolazio i nadam se samo da neću poginem, da me neko udari. Ok, sad sam krenuo u drugu, ja vidim aktivniji motor. Sad ćemo da testiramo malo kočnice, ako nema uslovno desno. Sa 60 umjesto. Zadnji ABS upalio. Izbacivanje iz brzine, ok. Ima uslovno desno, ajde se čekat ćemo dok se neko ne pojavi. U principu, sad malo osjećam da greje. Kad stojiš u mjestu, dobro, nije ništa strašno da gorim, ali osjeća se. Sad u B mod, da vidimo kako poteže. Quick shifter radi dobro. Baš radi dobro. Ajde da ga testiramo posle i pri manjim obrtajima, ali ovako kad ubrzavaš, baš dobro radi. Da vidimo iz drugi u prvu quick shifter šta će se desiti. Dobro, nabio je obrtaj, ali okej. Ovaj B mod mi se sviđa. B mod mi je zabavan. U B mod mi se sviđa. Deluje mi da može da se iskontroliše, a ima snage dosta. Definitivno rekao bi da možda ovo nije neki najidealniji motor za početnike. Ajde vidimo neutral. Cool. Baš dobro ima snage, iskreno. I quick shifter radi. Ok, testirat ću ga sad malo na niže obrtaj. Kočnice i dalje tvrdim da bi mogli budu bolje, ali u principu u kombinaciji prednja i zadnja mogu da odrade posao. Vidimo što kaže za prosječnu potrošnju 5,2. Eto da znate, ja sam ga testirao na autoput, bio danas malo, ali testirat ćemo ga opet. U principu, ako ideš 130, troši oko 5, ako ga voziš 150, što je iznad ograničenja, što je negde oko 7 litara.
Ovaj hoće desno, ja hoću levo. Idemo i mi za njim. U neki kružni tok. Nemam pojma gdje ćemo da izbijemo, ali ajde da upadnemo ovdje. Sviđa mi se što odvojen kružni tok. A teo sam tamo, nema veze. Aj, spadam vamo kod Biga. Ok. To je sve ok. X jedinica tamo, vamo Nissan. Evo ga mi. Novi Sad. Ne mogu pohvatam trenutno. Obzirom da sam se danas vozio i do kule i to, mogu da kažem da je solidno udoban. I u principu poredio bi ga i sa onim 8R i 8R je bio udoban, ali ovo je više konkurent MT7. I moj neki utisak je, lepo se vozi skroz, ne smijem da se opustim kao s MT7. MT7 mi je bila možda malo upravljivija, ova je malo jači. Doduše ja sam vozio na novu YT, ima i tempomat. Ovaj nema tempomat, ovaj ima quick shifter, ovaj ima automatik. Tako da, dva različita motora, možda s manuelcom, može da se uporedi. Obavezno dođi sam, dođi mi na stan. Znači neko mu udari ovdje, neće. Levo, desno, neće, hoće, neće. Može sad gas. Dobro, tork stiže malo sa zakašnjenjem. Znači nemaš na inicijalni punch, ali sad ćemo i to da probamo da rešimo. Da ga probamo u A, vidimo koliko tu rano dolazi torkuje. Sviđa mi se menjač, u neutral lako upada, u prvu cakne malo ništa specijalno, u neutral iz prve nežna, iz druge u neutral isto nežno, sve bez problema. Tako da to je menjač. Kvačilo je možda malo, pošto kad ga duže, koliko sam ga koristio, malo je tvrđe, ali to je sve cool. Sad ćemo vidimo traction control, A mod, koliko se pali. Obavezno dođi sam, dođi mi na dlan. Vega Novosadski most nadi. Može. Desna traka, nema nikog, punto da menja traku bez žmigavaca. Nema veze, punto. Oglavi, prednji kraj malo pleše, ali nije strašno. Imaš kontrolu. I pri brzini, delo je skroz ok. Vidimo koji shifter na dole. Top. Mišeluk. Idemo na Mišeluk. Sad ovdje s naočarima ne vidim ništa u tunelu. Drop. What? Diži naočar. Manja još jedno. Ovdje ne znam ni gdje izlazim. Dobro. Sad ćemo da vidimo gdje idemo ovamo. Pravo u bolnicu. Sviđa mi se. A mod mi dalo je još više snage da dobio. Nije sad nešto da instant poteže. Sad ćemo probamo ako nema nikog ovdje. Nema nikog tu. Od prve, 3, 4. Odlično radi quick shift. I ubrzava, brate. Ali iskreno ne znam šta mi je, da li sam se navikao na nekede na ovaj vetar. Sad sam išao prilično brzo, a bio je stabilan motor, brate. I sviđa mi se, evo sad ovdje kolona, ti samo quick shifter manja, druga trake i neko ti skrene, vidiš ovaj te žmigava s levo, nemoj molim te da mi radiš to. Kad stisneš gas, boga mi preko 100 i nešto, vidiš da krene brži prednji kraj. Boga mi ovo ima snage, ne bih rekao da je ovo motor za početnike, baš leti. Evo da sad manji obrt ovaj quick shifter dole. Sad mi je malo kao da je za bo quick shifter, da nije u bo prvu. U principu idealan je quick shifter kad ideš da ubrzavaš, ali na primjer sad kad ideš u četvrtu pa manju ga ubaciš malo cakne, što ne znam, možda je ok. Ili kad ideš ovako iz treće u četvrtu, ok je skroz. Nadalje malo kao da, mislim, osjetiš da trzne, vrate. To sam htio da kažem. Zanimljiv motor, zanimljiv boga. Ono što je zanimljivo sa strane isto kao da je MT-07.
ima te farove, a napred ima dva slični. Dosta su slični motori, agregati i sve. Fabrički se ne čuje ni jedan ni drugi, lepo se voze i jedan i drugi. Rekao bi da je ovaj možda stabilniji pri brzini, a onaj upravljiviji po krivinama. Sad da li to do guma, do čega, nemam pojma, ali ovako za po gradu, za divljanje ili šta god je, i jedan i drugi. I jedan i drugi neverovatno. Kočnice ok su, ali rekao bi za ovu snagu da bi mogle budu bolje. Sviđa mi se isto kad krećeš, nijedno mi se nije desilo da će da mi se kao ugasi ili nešto. I uvek ga, kad ne želim da ubrzam nešto brzo, uvek ga šaltam na kvačilo. Ali evo sad sa 4000 da probam na gore. Malo cakne. Posle četvrta, peta, šesta, sve manje. I na dole moraš malo pritisneš. Ali na gore rekao bi da šalta skroz ok. Na dole malo treba da pritisneš dugme. U ovom modu vidim da mi se previše fali traction control, tako da ne znam da li je to do guma ili do čega. Dobro, u kombinaciji sa zadnjom nisam imao neka žustra kočenja, ali može da se ukoči, ok. Ovaj sad taksi, ajde taksista. Dobro, sad vidim šta je razlika u ovom modu. Aha. Secka, dosta. Dosta je responsivniji gas. Responsivniji u speću iz 40. Nevjerovatno. Ajde da ga vratim ja onaj B mod. A sviđa mi se, ima neki delay, ti daš, on te baci, ali u principu sviđa mi se što možeš evo lagano daješ gas i onda sad ovdje. I onda ga ovdje stisneš i on ti da snagu. To mi se sviđa. Dobro, za bulevar i ovako, baš je zebaci. Nismo sad bili u neku gužvu, ali rekao bi da je isto ok za provlačenje. Obzirom da nije nešto gabaritan, sitan je. Iako je teži, i to ok, da nekada i osetiš malo, u odnosu recimo na MT-07, nekih 20 kila, što nije malo, rekao bi da je dosta agilan. Flikabilan je, ne toliko kao MT-07, ali dovoljno dobar da se dobro vozi. Sad, možda ćete kažete što ga upoređujem toliko sa tim, hoću čisto da steknete sliku šta daje ovaj motor, šta daje taj. MT-07 je nekako agilniji, možda malo oštriji i neudobniji, lakši, a ovaj malo udobniji, brži, malo, mislim, obratni moment, stabilniji pri brzini, tako da to je neki utisak. Stabilnost kad pustiš ruke, ne bih ovo smeo da radim pri brzini, ali ovako kad se krećeš slabije, ok. Evo sad ovdje blaga krivina. I blago da ga oborimo i rupa ima koliko hoćeš, ali motor sluša bez problema. To je sve ok. Ovako mi quick shift radi super. Stvarno sam zadovoljan. Kako radi quick shifter i koliko motor ima snage. Samo mi fali mi zvuk. Brate, Euro 5 plus norme. Ne znam šta vi mislite, ali ja mislim sve najgore. Rekao bi da je po krivinama, što više ga vozim, sve više mogu da se upustim. Tako da to mi je cool. Daje mi samopouzdanje, a snage ima dovoljno. I evo sad vidite 3,5 litra na 110, 115. To je, rekao bi, skroz ok. Za neku cruising speed, za nakeda. I stvarno mi se sviđa udobnost i vešanje. To mi je ok skroz. Evo sad u 6, recimo sa 100, kad hoćete odvrnete da vidimo da li ima delay. I onda od 5000 krene kao lud. Tako da u principu treba malo se prešalta brzina ako hoćete neko brzo preticanje da odradite. Ali mi je interesantno
da pri većoj brzini je stvarno ok. Što se tiče stabilnosti, tako mi se čini da moj XSR nekako je nestabilniji kad idemo ovako brže. Ne znam, možda su dobro radili aerodinamiku ili nekako su prenijeli težinu naprijed. To mi je pretpostavka. Evo je sad druga brzina, 4000 obrtaja. Iz druge u treću malo cakne, na 4000 obrtaja. U četvrtu ne cakne ni malo. Scenario 1, autoput. Voziš cruising speed u petu i sad hoćeš da pretekneš ovu kolonu, žmiga odzač. U petu sad ćemo odvrnemo pun gaz da vidimo kakva je snaga. Snage. Poslije, boga mi, 150 malo se ljulja. Mislim, osjetiš da ti prednji kraj lak, ali u principu iz pete kad hoćeš pretičeš, poželjno je uvijek, ja mislim da prebaciš u manji stepen prenosa pre nego što kreneš u preticanje, obzirom da ćeš morati inače malo da se čekaš. Zaštita od vetra naravno nema je, ali meni moje kaciga dosta vetra odbija, što je klub. I ono što mi je bitno na autoput je da je stabilan nekako pri brzini što se tiče vešćana, a to definitivno je slučaj, tako da to mi je ok. Sad ja idem evo blizu, da kažem, granice brzine autoputa 130 i sad ok, na 130 kao i na svaki naked osjećaš da te vetar gura dosta pozadu. Tako da tu imaš ili dva rješenja, ili da imaš tempomat i da ga setuješ i da se držiš s obje ruke, ali zbog reakcije bolje držiš dva prsta uvijek na kočnicu ako se ne daj Bože nešto desi, ili da ga prebaciš u petu, digneš još više brzinu i onda poslije kad spustiš na 130, tebi 130 će bude ok. Sad je jak baš veto. Kad sam dolazio iz pravca Beograda, mogao sam da idem i brže. Naravno, nije motor niti za autoput, mislim nijedan motor nije uživanje realno za voziti na autoput, ali čisto da vam prenesem utiske. Ono što je dosta bitno je da evo na nekoj toj brzini autoputu motor troši oko neki 5,9 litara, 6. Ako spustite brzinu malo na 120 recimo, onda on troši oko 5,1 do 5,5, zavisi koliko gasa, koliko vetra, koliko ste vi teški. B mod mi je nekako najprijatniji, A mi je možda malo agresivan više, tako da ako neko baš voli da se iživljava, onda A mod je za njega. A kad budemo u grad, možda ću još jednom da probam da testiram, da vam pokažem kako radi traction control. Juče sam ga ugasio i testirao sam preko bele trake, recimo na pešačkom prelazu, i odvrnuo sam gas i bukvalno motor je krenuo da šlajfuje, i onda na sljedeći pešački sam upalio na traction control na 2 i bukvalno motor je počeo sam da mi gasi gas. Tako da, rekao bi, elektronika znači, dosta pomaže, čisto da vam pomogne da u nekim uslovima ne napravite grešku. Šta mi fali? Na autoputu tempomat i eventualno da je moj motor, razmišljao bi o aftermarket izduvu i možda stabilizator volana. I možda neki drugi retrovizori da bude malo agresivniji kao i što jeste, ali u principu to je to. Stigo smo konačno u Belgrade. Vožnja na autoputu je bila solidno udobno, mogu da kažem. Iskreno, nisam se toliko umorio. Više mi je bilo toplo nego neudobno. Šta sam zaboravio da kažem malo pre? Vibracije, to mi je pomenuo i radnik iz Eurošumara ili Sumara, da ne pogrešim. U principu javljaju se vibracije tek od 5000 obrtaja, ali nije ništa strašno. Evo da sad upravljivost, krivinica levo, desno, doziranje gasa, sve fantazije. Tako da u principu nije ništa strašno što se tiče vibracija. Sjete se malo na fuzasterima na autoputu, pri svakoj brzini što sam vozio nije bila ništa nešto što mi je smetalo. Kočnice na autoputu su mi bile čak i ok, zato što motor ima jako motorno kočenje, možda za neka hitna kočenja bi mogle da budu bolje, ali generalno mislim da su ok kočnice. Gume, ne znam, ovaj Dunlop, ne znam što, ali nešto mi ne ulivaju 100% poverenje.
Inače bi ga vozio još malo luđe. I definitivno mi fali zvuk. Obzirom da motor ima dosta snage. I sviđa mi se što ima traction control. Dosta znači. I ABS dosta znači. Pogotovo kad naiđete neki asfalt koji nije baš najbolji. Sad ćemo da testiramo kočnice sa 50. Koče je dobra, upalio se i prednji zadnji ABS. To je to. Znači, bukvalno sam morao ovako da istisnem da bi ukočio malo teže i to je bilo s 50 bez nikakve neke hitne intervencije. Pazite ovo sad odvrat. Novi bulevar je iznikao u Beogradu. Oj, ali sviđa mi se, baš je dobro ispalava ulica. Samo što ima sad mnogo semafora kada se vozim Kneza Miloša. Ovaj B mod mi je nekako najljepši. Ima i snage dosta i nije agresivan. Kao recimo A je baš agresivan, A je ne znam, hoćeš baš se trkaš možda s nekim ili nešto, ali nemam pojma. Zadnja kočnica, ne znam da li sam i komentarisao, ok je, nije ništa specijalno, više samo što se kaže za korekciju služi, upravljivost isto bih rekao da je cool. Snage više nego dovoljno. Na tebi je. Ovdje kada idem sa štapom da bijem nekog. Mislim, ovo će se vidi malo ružno, ali samo test. Da vidimo kako će to da izgleda. Evo neka devojka. A ja kao da nišanim sa šipkom, brate. Prejako. Uglavnom da iskoristim priliku pre svega da zahvalim svima što su donirali za kameru i da se zahvalim Kristini koja mi je dala kameru zato što još nisam sve pare skupio. Skupio sam nekih 400-500 eura, treba još 200. Hvala svima koji ste donirali. Ako hoćete još uvijek da podržite, bit će link u opisu ovog videa. No da se mi vratimo na Suzuki dok nije krenula kiša. U principu šta sam još teo da kažem za Suzanu. Suzana, boga mi, odlična. Sabirat ćemo utiske posle. Šta sam teo da kažem? Traction control danas sam testirao i ABS na bele linije. I to mi se sviđa koliko gasi traction control, brate, sviđa mi se kako reaguje, inače bi izginuo negde. U principu, teo sam da kažem da se motor vozi odlično, vibracije bih rekao da nisu strašne. Ovo što mi kamera skače je malo strašno, nadam se da neće mi poleti, obzirom da ima ovdje rupa koliko hoćeš. Snage više nego dovoljno, položaj sedenja, rekao bih udoban prilično, tako da napravio je Suzuki dobar motor kad je u pitanju ovaj GSX 8S. Sad je tu samo pitanje koliko će kome da se svidi i izgled sve ostalo, ali meni se prilično sviđa motor kao motor, ovako na izgled možda i ne baš, obzirom sam fan onih više retro motora, ali vidjeli ste i sami da je Suzuki sa ovom platformom izbacio na 2 retro motora, tako da to mi je vrh. To je nešto što bi ja gledao da kupim lično, ali za neko ko je mlađi, ko voli ovako agresivniji izgled ili šta god, možda je ovo bolji motor. Da, vibracije na retrovizorima kad ideš brže su primetne. Da, vibracije su primetne kad ideš brže i primetne su recimo na, evo sad 5,5, 6.000 oprtaja na fuzasterima, na volanu i nisu nešto, sad nije nešto iskreno da mi smeta, da mi je problem, ali čisto bitno napomene radi da vam kažem da znate da imate to. Radi ovaj držač, boga mi dobro za sad. Kamera je prelagana, to mi se sviđa. Sad za provlačenje sa ovim štapom. Nadam se da neću da zakačim kameru, obzirom da je vezana za volan. I bit će malo čudno ljudima ovdje za provlačenje sa nišanom ispred. Ali evo, za provlačenje rekao bi da je skroz ok. Quick shifter i če sam govorio o njemu, spustim vizir. Radi quick shifter fenomenalno, pogotovo iz treće poslije na gore. U prvu, drugu i treću ima, prva, druga, kad treću ima malo kao, mora da trzne ako si ispod 3, 4, 5.000 obrtaja, ali inače ovako je sve cool. Da, težina isto u mestu, malo pre sam dao Kristini baš da sedne, za neku žensku osobu da vidimo kakve, ali u principu ona je rekla da je malo težak u mestu, tako da za žensko da ima to idu 200 i nešto kila i malo visok. Ako ste ispod 1,75 m,
ali mislim da ima opcija ugradnje nižeg sedišta. Čisto da znate i to. I potrošnje po gradu mislim da može da bude tu negdje ispod 4 litra, ovako ako se vozi normalno, da kažem. A u većini slučajeva ćete da vozite, nadam se, normalno. Evo ovdje sad za provlačenje sa sve nišanom i kamerom. Rekao bi, Moto je položio test za provlačenje i na osnovu ovoga kratkog testa. Kad za tobom uzdiše, da li održi čvrsto ovaj magnet? Vjerovatno da. Idemo night test sa novom kamerom i sa Suzukijem dok je još tu. Pa onda prikažemo svetla kako rade. Duga biju, Bogu mi baš dobro. Dobro, za sad kamerica se drži bez problema. A sad lijepo se vozi, brate, koliko imam, 2 crtice, 68 km gorio. A, stoji kamera, možemo da ga stiskamo. Nema nikog levo, žmigavac. Počimo. Quick shifter manja. Brate, Suzuki, odličan, želim mi sve ovako za po gradu i to. Vozio bi ovaj motor, sviđa mi se što je udobno, brate. Fali mi malo zvuke, to bi voleo da ima, ali ne može sve da se ima. That would be it, my folks. Thanks for watching. See you in the next video. Završili smo vožnju sa ovim fenomenalnim motorom, tako da ajde da saberemo utiske, da vam prenesem neki finalni utisak o ovom motoru. Pre svega, šta mi se svidelo na ovom motoru? Svidela mi se udobnost generalno, iako je naked. Očekivano je nekako da su svi dosta neudobni, on je prilično udoban, nije sad najudobniji motor na svijetu, ali za po gradu, za čak i mislim če sam bio do Kule i to bio je skroz ok. Šta mi se drugo svidelo je stabilnost pri brzini, što ne znam kako su postigli, ali bukvalno često sam ga vozio na autoputu i malo iznad, da kažem, dozvoljene granice, čisto da ga testiram i motor je bio stabilan, ok, pri većoj brzini, naravno, prednji točak krene malo da pleše, ali u principu generalno dosta dobro. Šta mi se još svidelo? Svidelo mi se ekran, svidelo mi se, ne znam, obrtni moment snaga, to mi je neki nekako utisak, koliko se lako vozi. Nije najoštriji na svijetu, ali se lijepo vozi. Podsjetio me nekako na moj XSR 700. Naprimjer, nije oštar kao, naprimjer, MT-07, novi što sam vozio, ali više mi je kao XSR 700. Nekako lijepo se vozi, ali nije nešto sad ono ultra oštro i to cool. Snage ima, sve to cool. Šta bi moglo bude bolje? Definitivno kočnice. Probao sam da ih zategnem malo, ali dalje mislim, ok su mi ovo kočnice za neki motor recimo za 500 kubika, ali za ovaj motor bih rekao da trebaju su bolje kočnice. Sad, ali treba da se stavljaju ona čelična mrežasta crejeva za kočnice, da se menja aparat. Definitivno za ovu snagu trebaju malo bolje kočnice, to bih rekao. Quick shifter isto radi skroz ok. Pričao sam malo pre u vožnji, možda bude bolji. Od 1. do 3. brzine recimo u niskim obrtajima, ali u suštini ja ga koristim uglavnom kad ubrzavam, pretičem i to. I za to radi fenomenalno posao, tako da ne znam drugo šta bih rekao. Tako da idemo da ocenimo onim mojim parametrima, inače dole u linku imate sve motore koje sam testirao i kako sam ih ocenio po nekih 6-7 kriterijuma, 7 na upravljivost, udobnost itd. Sad ima bogom skoro 40 motora što sam testirao i uzio, tako da čekirajte dole da vidite i recenzije tih motora i kako sam ih ocenio. No da idemo da ocenimo ovaj Suzuki upravljivost, koliko je lak za vožnju različnim uslovima, grad, krivina, autoput. Rekao bi 5 čista, po gradu, lako se provlačiš, autoput skroz ok, čak mi ni vetar nije smetao toliko na autoputu. Bilo bi cool kad bi imao tempomat, ali bože moj šta da se radi za tu cijenu, ne možeš ni da očekuješ. Tako da snage ima isto na autoput, pratičeš dosta, tako da rekao bi 5, upravljivost isto tu je ok. Jedino ako ćeš da ga voziš lupam 200, što ovaj motor, mislim, ni ne može sa mnom, a nije najbolji. Zato naravno treba neki bolji motor, ali to ne verujem da kupci ovog motora to žele. Udobnost, sedište, zaštita od vetra, vibracije. Ovdje sad, mislim, osjećaju se malo vibracije, ali ja mu ne bih dao 4 zbog toga. Sedište je udobno, položaj sedenja je udoban. Ja sam prešao preko 300-400 km s njim i, kako se zove, ništa sem sunca mi nije smetalo. Znači, u principu nisi se nešto iskrivio i to, tako da rekao bi da je prilično udoban. Nek bude 5 tu. Zabav u vožnji, definitivno ultra zabavan. Falio bi mu neki aftermarket izduv, ali snage ima koliko hoćeš, bukvalno, znači, ubrzava,
samo me plaši malo koliko dobro ubrzava, trebao bi jednako tako dobro da koči. Performanse kako ide ubrzava, koči itd. Ide odlično, sva 3 moda vožnje su odlična. Ja sam ga najviše vozio u B modu vožnje kao što ste videli, taj mi je nekako najprirodnije lego. A u A je malo više agresivan na gas, znači to je ono baš ako hoćeš da divljaš. I traction control mi se mnogo sviđa što ima, zato što i tekako treba ovom motoru. Bukvalno sam ga testirao par puta, odvrneš gas kad je negde klizao, znači ti ode. Mislim kad bi ugasio traction control, tako da to zahteva i dobre gume, dobro zagrijane gume, eventualno možda na stazi u ruki nekog iskusnog vozača bi mogao da iskoristi pun potencijal. Tako da to mi je top. Znači u principu performanse osim kočnica, zbog kočnica bi mu dao iskreno 3 možda čak. Zato što prejak je po mom mišljenju, a ne koči najbolje. Cena, kvalitet. Sad, da li ima bolju opremu u odnosu na konkurent? Sad, on ti je cena negde kao MT-07, pošto sam ga dosta poređivao i vožnje i sad da sumiram, rekao bi da je ovo motor sličnog čak izgleda. Sa strane kad se gleda sa ovim farovima, bukvalno me posjeća na MT-07. Malo je udobniji nego MT-07 i malo jači, mislim, malo čini mi se da osjetiš. Ne bih rekao da je jače. MT-07 je lakši skoro 20 kila i osjetiš dosta jako taj obrtni moment, ali da kažemo, ovo je malo možda drugačiji motor. Nekako više podsjeća me na neke malo starije, dobre motore koji rade perfektno, a MT-07 je najnoviji, najbolji motor u toj klasi, ima i na YMT modelu i tempomat, ekranima, povezivanje sa Garmin navigacijom, malo nekako sve više usklađeno, kočnice su malo bolje, menjač isto ovde dobar, ali na MT možda nijansu bolji, tako da u principu rekao bi cena kvalitet 4, možda bude to bolje od Suzukija i očekujem to od Suzukija. Praktično, da li je pogodan za svakodnevnu vožnju, putovanje, ima li prostorne? Pa ja sam putovao sam, za svakodnevnu vožnju je super, za putovanje čak do 300 km rekao bi da je okej, osim što moraš da staješ, sipaš gorivo, rezervoar neki 14 litara, prosječna potrošnja 5-6, zavisi kako ga voziš. Tako da to jedino možda malo da smara, ali mislim da može da odradi posao. Tu bih možda isto rekao 4 ili 5. Možda bih rekao 5, brat. Zato što bukvalno možda ga voziš i u grad i na autoput, dovoljno snage za preticanje, za ubrzanje, sve cool. I izrada i završna obrada. Da li imam nešto se požalim? Ovaj motor je prešao 5.500 km i hvala Eurosumar kompaniji koja je zvanični zastupnik Suzuki motocikala za naš region, koja mi je ustupila ovaj motorni test. Tamo možete da se informišete za sve detalje, uslovima kupovine, po opustim akcijama itd. Tako da pratite Suzuki svet na Instagram ili idite jednostavno kod njih u salon i tu ćete dobiti sve informacije. Cena, kvalitet bi rekao da je 5. U principu sviđa mi se dugmići, kvalitetni, sve stoji na mestu, sve je tu okej. Sad okej, mislim vizualno bi možda menjao retrovizore, izduv, ali ovo što je sve stavljeno fabrički, delo je okej. I da, mislim, u suštini šta bi voleo Suzuki da promeni, u principu neko će da voli. Štopovi su LED, svetla su LED, žmigavci su na sijalice obične, tako da nemam pojma. Vidljivi su dosta, što je super, ali to su neke te, da kažem, sitnice, što mislim da Suzuki je malo, da kažem, kasniji sa tim tehnologijama u odnosu na konkurenciju. To je sad moje mišljenje, ali ono što je najbitnije, ja mislim, kod svakog, čini mi se, japanskog brenda je da je osnova dobra, da je šasija dobra, da je motor dobar, da je generalno ta osnova kako treba dobra. Ti sad žmigavce možda kupiš 30 eura na Temu ili šta god. U principu, to bi bilo to za ovu recenziju. Ako nisam odgovorio na neko od pitanja koja su vas zanimala, pišite ih u komentarima ispod. Hvala vam što pratite Motodnevnik. Otvorili smo sajt motodnevnik.com. Tu će da budu i recenzije i klipovi i svašta nešto i tu imate da me podržite. Ako imate Patreon, ako volite, ako vam je to lakše način podrške ili možete poručiti majicu na sajtu, bit će tu link u opis profila ili neku jednokratnu donaciju za ove ljudi što su isto skupljali donacije. Sada mi skupe pare svi zajedno da kupimo 360 kameru, da budu malo zanimljiviji testovi, da ima još par uglova tokom vožnje, da to krenem da snimam. I u principu, da, to bi bilo to za ovaj klip. Još jednom hvala što pratite Motodnevnik. Ne menjajte kanal, na pravom ste mestu. Vozi!